Koliko ste ukupnog bio godina robije? 20. U brate, bjeli. Ali ja nikad nisam imao veću robiju od 4 godine izdržavanja. Znači, to je 5 puta 4 od prije. U stvari više puta, makar je bilo 3, nekad bilo... Bio 2 i godinu i po i tako, tako da se nakupili. Sada on govorio, a, ceo život na robi. Moj jedan dan života na robi, ja mislim, možemo da uporedimo sa jednim štreberskim od mesec dana. Zašto? Čitam knjige, crtam, pišem, držim treninge, sam treniram puno, uvek je sve uredno. Na televiziji meni samo USB sa najboljim serijama, serijalima, to, Nacionalna geografija, Kitchen, ovo, ono, ja se bavim svime, multi sam, ono... Jeste, to znam. Evo, to je zanimljivo, evo, naprijed, šta si pročitao da bi mogo da nam preporučiš, šta ti je ostalo onako? Pogledajte, knjiga koju uvek obnavljam i koja je moja večna, i, ovaj, onako, predstavlja pogled na ljubav i drugarstvo, Tri ratna druga. Tri ratna druga? Da. Eto, vidiš. A to niko ne bi rekao. Znači, beležnica među filmovima. Eto, oni bi rekli, jao, Rambo 3, jeste, sa kalašnikom, voleo bi. Ne to, sasvim druga strana, neka emocija, neko... Evo, ja kažem, sinoć gledam nešto, neke slike sa mojom ženom i detetom, i onako, i onda pustim neki kao spot iz filma, razumeš, i gledamo, ja i žena, meni suze idu same. Znači, ne rigam, ali same suze. Mada i taj nedostatak, ta emocija, sve kad se pomeša. Ja sam jednostavno tako. Ja mogu s 10 ljudi da se bijem lagano, da mi to nikakav problem ne predstavlja. Jesi dalje u formi? Pa ja sam mnogo.